zahvalio bi se porodici Rakočević na gostoprimstvu i poželio bi vam srećnu krsnu slavu jednom zdravicom koja kaže ovako. Zdravo bio, Saša brate, neka ti je srećna slava. Ja ću sa ovom čašom pića da nazdravim u kući Rakočevića. Neka danas gori plamen i u kući diše sloga, živi bili po 100 puta, nek vas prati milost Boga. Na vašem stolu danas pogača i rujno vino, pa ja dođo da se radujemo i da skupa nazdravimo. Ti si danas, Saša, okupio svoje goste, da se sastave i ustrpe za tvoju goste. Nek te čuva Arhanđel Mihajlo svakog dana, da te budi zora nasmijana, da vedrina tvoga glasa mora rastalasa, da te prati crku ptica i da budeš vazda nasmijanog lica. Zdravi bili tvoji gosti, nek vas prati sreća svaka, iz ove ću kuće noćas odnijeti mnogo utisaka. Živi bili po 100 puta, neka raduje se vaša kuća, to vam želi Lažo Dragojević iz Rušića. Zdravo, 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 zdravo